Pljeskavice, uštipci ili jednostavno piletina koja se topi u ustima. Jedno je sigurno, kada i ovako pripremite, svi će tražiti još. Za početak bit će vam potrebno 1 kg pilećih grudi bez kostiju, pa sečem na sitnije komade. Ovako će meso ostati sočnije, puno ukusa i neuporedivo je bolje od mlevene piletine. Verujem da uglavnom sve sastojke imate već kod kuće, ništa nije komplikovano, a priprema je vrlo brza i jednostavna. Sada sečem na sitno jednu manju vezicu peršuna. I da vas podsjetim da za sve detalje, nutritivne vrednosti i pisani recept posetite sajt eninakuhinja.com. Od ove količine dobijete obilnu porciju uštipaka ili pljeskavica, dovoljno za ukusan ručak cijele porodice. Sada u činiju sa piletinom dodajem 3 jajeta. Dodajem i seckani peršun, soli po ukusu, malo bibera, pa sve dobro promešam. Sada rendam 250 g kačkavalja, pa dodajem u činiju sa piletinom, dodajem i 80 g majoneza, tako da će majonez ovim pljeskavicama ili uštipcima dati neodoljiv bogat ukus. Biće mekše, sočnije, jednostavno savršene za svaki zalogaj. Sada sve dobro promešam, pa dodajem 100 g brašna. Još jednom sve dobro promešam, a kada se svi sastojci fino povežu, smesa je gotova i spremna da se kašikom vade uštipci. Prepuštam vama da ovom ručku date naziv, da li su pljeskavice, uštipci ili nešto treće. Sada u tiganj sipam ulje, a kada je već dobro zagrijano, smesu vadim kašikom i spuštam u tiganj. Prže se na srednjoj temperaturi, a gotove su kada dobiju zlatno-žutu boju. I okrećem ih više puta sa jedne i druge strane dok meso ne bude dobro prženo. Jedna tura je gotova, prelazim na drugu i ponavljam postupak dok ne utrošim sav materijal. Uz ove pljeskavice ili uštipke najviše volim da pripremim sos od malo kečapa, senfa i meda. A kao prilog uvek dodam pire krompir. I evo gotove su, fantastične mekane, prelepo mirišu, a još su lepšeg ukusa. Meso je toliko sočno da se svaki zalogaj topi u ustima. Tako da, dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Enis Delight, za još puno vrlo ukusnih i kreativnih ideja. A mi se vidimo ponovo uskoro sa nekim novim i interesantnim receptima. Do tada uživajte u svakom zalogaju ovih preukusnih pilećih pljeskavica, uštipaka ili možda nešto treće. Prijatno!